večeras slušate. Radio Teatar. Dopadaš mi se? Ne znam. E, vidi ovo. Mm-hmm. To su pravi biseri, znaš. A višo, evo kopče ovo, 24-karatnu zlatu, pravi ljubi, pogledaj. Znaš kako se presijao? A više ne možeš. Dopadaš mi se? Ne znam. Sve original. A vidi ovaj lanac, vidi kako. Mm-hmm. E, viš, vidi kako je rad. To je sve rukom rađeno, puckano. To je, znaš ti koji je to rad? Manje više što ima 10 grama. Ne, 10,5 grama. 10,5 i svaki ovaj komadić je rađen ručno. Ono se najviše sveđa. Imaš lepe čarape. Ne znam. Zbog svega ovoga, prednosti binarnog sistema nad dekadnim sistemom očigledne su. Ponovimo, binarni sistem je jednostavniji, omogućuje veći broj operacija. Binarni sistem je jednostavniji, omogućuje veći broj operacija. Današnje radno vreme završeno je. Odmah obustavite sve delatnosti. Ispraznite prostorije i počnite da se odmarate. Vozokopteri vas čekaju. Nemojte se gurati. Kada se na ulazu upali crvena lampica, nemojte ulaziti u vozokoptere. Uprava vam želi dobar dan. Nina, tiše malo, čućete. E, pa šta? E, evo našeg vozokoptera, požuri! Ovo je vozokopter na liniji broj 162. Usmerenje Novi Beograd. Molimo, dobro se vežite. Polazimo za 15 sekundi. Hvala. Dobro se veži. Hvala. Čitala sam da od svih većih gradova Evrope jedino Beograd nije imao podzemnu železnicu. Pa šta? Se ne bi bilo lepo putovati podzemnom železnicom. Ovi vozokopteri su mi dosadili. Oni su brži, udobniji. Da, ali zamisli, voz ide kroz tunel, skreće na krivini. Ej. Ljudi padaju jedni preko drugih, smeju se. E, Nina, ti si blesava. Blok 130 u Novom Beogradu, naše odredište. Želimo vam prijatan popodnevni odmor i lep večernji provod. Do sledećeg slušanja. Ako želite da uđete, molimo recite ulaznu šifru. Blok 28, ulaz 34, stan broj 5. Ulazna šifra je tačna. Možete ući. Jo, soba ti je super. Čekaj dok promenim svetlo i pustim muziku. Samo da se šetam. Bolje se prijavi u agenciju dok još ima slobodnih partnera. Šetaću se sama. Biće ti dosadno celu noć u vozokopteru. Ko je pričao o vozokopteru? Ići ću peške. Hoćeš da kažeš da ćeš hodati po površini? Mogu više da izdržim. Sve mi se već popilo na glavu. Svake večeri drugi mladić. Preko dana samo smišljam šta ću da obučem uveče. U školi više ništa ne učim.
Vazokopter jure tako brzo da ne mogu ni da vidim kako grad zapravo izgleda. I? Kuda ćeš da se šetaš? Hodaću bivšim ulicama. Gledaću napuštene izloge prodavnica. Družiću se sa miševima i pacom. Imate još tačno 2 časa do večernjeg izlaska. Želim vam dobar provod. Sledeće upozorenje za 60 minuta. Hvala, do sledećeg. Znate, Silja, nešto me vuče nadol. Ne tvrdim da je to normalno, ali ovaj naš skučeni svet iznad zemlje nije više za mene. Znam da dole neću vidjeti ništa. Kao da se vraćam u utrobu, kao da krećem u potragu za izgubljenom prošlošću. Moram da idem. Lepo se provedi. Nemoj nikome da kažeš gde sam, molim. Ne brini. Zdravo. Dozvolite da vam nazdravim u ovoj specijalnoj prilici. Ovo mesto nekada se zvalo Terazije. Bio je to centar Beograda. Iznad našeg plafona vrvela je sila sveta. Ljudi su bučno razgovarali, odjekivo je smeh. Onda je Beograd počeo da raste u visinu, sve dok nepoznata bolest nije zapretila da skine ljude s lica zemlje. Na planeti nije ostao skoro niko. Naši preci tada su sagradili i ogradili ovaj podzemni dom. Nekadašnje ulice pretvorene su u leglo pacova i deponije smeća. Kad je zagađenje pretilo da satre i poslednje ljude naše planete, oni su ovde našli utočište. Lišili su se sunca, bili su prognani, izabrali su težak život, ali ipak to je bio život. Deco moja, kao što znate, vi ste poslednji ljudi na zemlji, osuđeni na mrak sve dok na svetlo sunca ponovo ne pozove pod svoje okrilje. Neka živi komuna, neka živi Beograd, jer naša poslednja komuna tako se zove. Neka živi komuna! Danas, u sredu, 10. maja 2107. na 100. godišnjicu naše zajednice, dižem ovu čašu podzemnog čaja za Beograd, kakav je nekada bio i kakav će jednoga dana ponovo biti. Pijte, deco, nadajte se i borite se. Neka živi komuna, neka živi Beograd, jer naša poslednja komuna tako se zove. Nadajte se i borite se. Divan govor, divan tome. Svi sem Zefa i Kune mogu se vratiti na svoje dužnosti. Tereza, ostani ti. Sada me slušajte pažljivo. Već je 19 godina kako smo dobili posljednju prinovu Kunu. Ljubav odavno nije zakoračila preko našeg praga. Zato smo, Zefa i Kuno, odlučili da spojimo vas dvoje i tako obezbedimo novo potomstvo za svet. Dovoljno ste odrasli da znate koliko je to važan zadatak. Moje srce već odavno kuca za Zefa i priželjkuje ga. Zefe? Nije na meni da biram. Ne volim Kuna i nikada neću voliti. Naravno, prihvatit ću zadatak, jer znam šta znači opstanak komune. Ljubav će doći sama, sa vremenom. Ne verujem, ali ispunit ću svoju dužnost. Dobro, dobro, deco moja. Budite poslušni i čuvajte se. Otišli smo predaleko, Tereza. Ova deca žive u sistemu zabrana. Nema više one slobode. Oni su već 4. generacija koja nije ugledala svetlo dana. Nismo ni mi tome. I šta nam je smetalo? Mi smo još nosili sunce u sebi. Sve jedno tome. Ne razumem kakva su to deca. To su deca rođena u mraku, Tereza. Mi smo naučili da živimo bez sunca. Bez sunca nema snova. Oni moraju ponovo da nauče da sanje.
ovo je čudo šta može ovaj kasetofon. Ja ne znam šta predstavljaju ovi zvuci, ali vrlo su prijatni. Sasvim je sve jedno šta oni predstavljaju. Nije važno gde i kako čovjek živi, važno je samo o čemu razmišlja. Andrija, zar ti ne bi voleo da vidiš sunce? A šta tu ima da se vidi, Zefe? Relativno mala zvezda. Temperatura na površini oko 5700 stepeni. Najljepša od svih britanska lepotica Lizzie Langley, Miss Sveta 1965. Peggy, korona, protuberance. Osrednja aktivnost za jednu zvezdu. A duša koju ona hrani? Šta ti znaš o duši? Jesi li ikada bio zaljubljen? Ne. Ljubav će doći. Tom i Tereza kažu da je sad vreme. Znači, dodelili su ti kunu. Vreme je za potomstvo. Za novu decu mraka. Neću moći da je volim. Znam. Ja nikada neću prestati da je volim. Morao sam to da kažem. Znao sam da će tebi dodeliti i nisam hteo da stvaram probleme. Pa, zašto mi to nisi rekao? Dužnost je ispred zadovoljstva. Idem na stražu. Nismo mi jedini na svetu koji imaju probleme. A kako to misliš? Sigurno da smo jedini. Ne verujem. 25 ljudi ove komune premalo je za ceo svet. Ljudi su se uvek delili na one koji žele da lete i na one koji žele da rone. Mi smo ronioci. Čamimo u ovom rezervatu i ne vidimo ništa izvan vode. Dok jednog dana ne ustanemo, onda će doći pravi potop. Ili će pre toga ljudi opet postati ljudi. Idem da očistim pušku. Dugo je nismo čistili. Sami, Zefe. Ako hoćeš da pobegneš iz mraka. Predajem se! Šta ti je? Odakle dolaziš? Nemoguće da ti postojiš. Nemoguće da ti postojiš. Glupost, ako neko ovde postoji, to sam ja. Ja sanjam. Mogu da verujem. Jesi li naoružena? Naravno da nisam. Ko je danas još naoružen? Ustani, ustani. Ali sasvim polako. I stani uza zid, ako nisi utvaran. Tako, tako. I stresi džepove. Kad se probudim, neću da me grize savest što u snu nisam ispunio stražarske dužnosti. Skloni tu pušku, pa nećeš vede da me ubiješ. Još ne verujem da imam koga da ubijem. Ovde je užasno mračno i tiho. Šta je ovo? Svet. Kakav svet? Ovde žive ljudi. Smešno. Ja tu živim. Sam? Ne sam. Ovo je komuna. Naš dom. Šta znači komuna? Ravnopravna životna zajednica ljudi u kojoj svi sa osmehom i ljubavlju za drugog dele dobro i zlo. S koje si ti planete? Ja živim ovde. A ti? Gore u gradu. Kakvom gradu? Svini, smijem da te dodirnem? Ne. Ja se zovem Nina i živim u 17. stambenoj zgradi bloka 130 u Novom Beogradu, 8 sprata. Relativna visina 235 metara, ali i to je previše nisko. Preselit ću se. Kako se ti zoveš? Zef. Kako je to ime? Pripada jednom hrabrom, starom narodu koji je prvi naselio podrum. Toliko znam. A, reci mi, kako grad izgleda? Sar nikad nisi izašao odavde? Razume se da nisam. Moji preci ovde žive već 100 godina. Sunce bi me ubilo, a osim toga gore nema ništa. Sunce ne može nikome nauditi. Sunce je nešto veliko, prostrano, bez granica. Sunce koje sija, kuća u oblacima, nove godine u Parizu, kosmodromi, disko klubovi, mladići. Kako se vi razmnožavate? Kada devojka i mladić dostignu potrebnu starost, dodeljuju se partneri. Oni moraju da se zavole i naprave dete.
Posle svi zajedno odgajaju dete, svi su mu roditelji. Dete ne zna komu je otac, komu je majka i srećno je sa svima. Kontrola gena omogućuje potpunu sigurnost. Gde su ostali? Spavaju. Koliko vas ima? Ne smijem da ti kažem. Pa kako vi provodite vreme? Sigurno vam je strašno dosadno na ovako malom prostoru. Uglavnom, učimo, mnogo čitamo, žalimo za propašću zemlje i spremamo se da jednog dana izađemo na svetlo. Slušamo muziku, revolucionarnu muziku. Ne znam šta je to. Ni mi, ali slušamo. Ko je ovaj čovek na zidu? To je jedan stari filmski glumac iz 20. veka. Mlad, lep, hrabar i neposlušan. Najveći glumac. On nije znao za granice, sve radio onako do kraja. Nikada ništa nije činio protiv svojih osjećaja. Najstariji video koji sam gledala bio je iz 2076. o jahanju na oblacima. Pričaj, kako je tamo gore? Pa lepo. Sunčemo se, kupamo. Uvijek je toplo, idemo u školu. Leti putujemo po svetu, prepodne učimo, onda odemo u agenciju, naručimo partnera za večer. Ja posle pričam sa drugaricom, pogledam zalazak sunca ili nešto na video zidu, uveče izađem sa partnerom i još možda sa drugaricom, njenim partnerom. Vodimo ljubav i rastanemo se. Brzi vozokopteri koji lebde vraćaju nas kuće. Imaš mladića? Svake večer i drugog. I večeras? Večeras imam samo tebe. Jesi li ikada bila zaljubljena? Svašta. Pa naravno da nisam. A mladići? Pa s njima vodim ljubav i nikad više se ne vidimo. Tako je odredila agencija. Zar ti ne bude žal? Ponekad. Bilo je nekoliko mladića koje sam poželjela ponovo da vidim. Kakav čudan svet. Vaš svet je čudan. Moram da idem. Još ne mogu da verujem da sam bila ovde. Voleo bih ponovo da te vidim. Ja tebe. Pogledaj šta imam. Preduzeće Autotransport iz Zadra uvelo je pre godinu dana noćne ekspresne linije koje direktno povezuju sve veće primorske gradove sa Beogradom, Zagrebom i Ljubljanom. 8 brzih i udobnih autobusa domaće proizvodnje hitaju kroz noćnu težinu put svojih odredišta. Sad znam. Zavaljeni u hotelje za vežanje i budi se. Slušaj, nećeš mi verovati. Zaljubio sam se. Ona je kao san. Tako svetla. Zove se Nina. Stanuje u Novom Beogradu. Kući putuje vozokopterom. Znaš li šta su vozokopteri? Vozokopteri. Hoćeš da kažeš kako si video živo biće koje nije iz komune? Hrabra je, osjećajna, volim je. A gde ste se sreli? U predvorju komune, 10 koraka odavde. Pala je ni za stepenice. Za 100 godina nijedan član komune nije sreo nikoga s polja. Nismo znali da je tamo život uopšte moguć. Glođimo u plesan sa zidova da bismo se prehranili, a ti si već stigao i da se zaljubiš. Dobro, recimo da ti verujem. I šta ćeš sad sa kunom? Ne znam. Danas je četvrtak.
Tačno je 8:30, počinje još jedan radni dan. Juče su Beograđani ostvarili normu u radu sa 94%, a u učenju sa 98%. Danas morate više raditi. Prijatan doručak. Pustit ćemo vam novi snimak. Pesmu Klaustika grupe Bondervan. Sinoć provela, bili smo u Akrofeldu, to je nova hobiteka u bloku 236 na visini 502 metra. Imaju sve nove stvari, tip je bio sjajan. Visok, plav, igra kao da od gume, vodi ljubav, pokaza nova kodeksu. Bilo je tako dobro da nam kontrolor napetosti nije zvonio skoro do jutra. Ej, a si ti išla dole? Da. I zaljubila sam se. U koga? Pacova, krticu. E, kako se zove one tvoje životinjice? Čovek od krvi i mesa. Opet lažeš. Dole nema ljudi. Dole i tekako ima ljudi. A biti zaljubljen, to je najlepše osjećanje na svetu. Ti stvarno nisi normalna. Kad čovek zaljubi, prestane da bude normalan. Tebi treba hitno pomoć. Ako već hoćeš da mi pomogneš, pođi sa mnom da pitamo kompjuter ima li nešto o tim ljudima dole. Odmah da ga pitamo, sigurno će nam nešto reći. Požuri. Moj centralni kompjuter odgovara na svakom desku. Želim vam dobar i uspešan dan. Šta da radimo s tim mladićem? Tereza, Zef je sada prvi put odbio neko naređenje. Priznaćeš da po pravilu o proširenju komune ima pravo i da ne prihvati dodelu. Drugim rečima tome, ti braniš neposlušnost o komuni. Ja mislim da postoji neki razlog za njegovo takvo ponašanje. Čudan je. Slab je. Andra, šta se dogodilo? Kuna je probola Zefa kuhinskim nožem. Gospode Bože! Kako mu je? Bojim se da je na samrti. Tereza, brzo po moj medicinski pribor. Andrea, poguraj ova kolica sa lekovima i ponesi vruće vode. Da li je neko udaljio Kunu iz Zefove sobe? Kuno, zašto? Zašto si to uradila? Osjetila sam da nešto nije u redu, da me neće. Se ne može ništa promijeniti. Sve sam učinila da me zavoli. Da, ali osjećanja se ne mogu programirati. Pitanje je sata kada će umreti. Umre, bit će to kraj mog života. Mislim da su tako govorili u starim filmovima. Obiću se! Ne, ne Kuno. Moraš misliti na komunu. Moraš misliti na nas. Predanje kaže da se za opstanak komune u svakoj generaciji žrtvuje po jedan član. Možda je Zefu suđeno da položi svoj život za dobro svih nas. Komuna će uspeti samo ako ostane pamćenje čovečanstva. Jednoga dana ljudski rod opet će biti veliki i važan. Uslov za to je opstanak komune. Bol moramo zaboraviti i krenuti dalje. Tebi će umreti brat i partner. Meni brat i prijatelj. Njegovo delo moramo poštovati. Gradimo, nemojmo rušiti. Sile uništenja ničemu ne vode, makoliko nas mamile. Raspad se mora pretvoriti u novo rađanje. Zefova želja je da ga iznesemo u predvorje, da tamo izdahne i da ga ostavimo samog. Ja ću ga izneti. Nalazite se u liftu broj 14-256. Ovaj lift vozi u rasponu od 200 do 460 metara relativne visine. Molimo ulaz u šifru.
Život je lep. Šifra je tačna. Molim odredište. Podrum. Izrazite odredište relativnom visini. 0 metara. Ali to do sada niko nije tražio. Vozi. Još malo. Pozivamo vas da se vratite. Učinite to odmah. Pozivamo vas da se vratite. Učinite to odmah. Znao sam da ćeš doći. Šta je s tobom? Umirem. Neću dozvoliti. Umirem sa tvojim glasom. Nemoj, molim te. Gotovo je. A zašto? Sudbina je htjela da se žrtvujem za komunu. Tako mora biti, Nina. Pričaj mi opet kako je napoj. Žuta sunčeva svetlost obasjava sve. I visoko je i nebo plavo. Noć se vidi daleke zvezde. Ljudi su radosni i penju se sve više i više i kada žele da dosegnu zvezde. Šli brodove da vide kako je tamo. Obećaj mi nešto. Šta god poželiš. Otvori kapije. Da pre smrti vidim bar delić te svetlosti. Čekaj. Uhvatite me! Ne sme pobeći! Živa! Ne! Ne sme pobeći! Ne! Pustite je! Ona nije ništa kriva! Sve je gotovo. Zefovom smrću i ja sam. Ali ja te volim. Tek sada počinje život. Prisa, zatvorite kapiju! Ne! Kako ne shvatate? Morate gore u svet! Šta ćemo Uno, sad? Idemo gore! Ne! Ostanite svi ovde! Ovo je naš svet! Komuna naš. Je završena! Moramo pokazati ne, svetu da smo ne. Za ovih 100 godina sačuvali ljudsku misao i osjećanja. Hajdemo gore na svetlost. Ne. Hajdemo gore na svetlost. Ne. Građani, vi ne postojite. Vi ste faktor uništenja sistema. Vratite se.